I zdravo ljudi, kako ste došli u Andrej Server Gamer. Danas ćemo igrati malo agar.io. Izvinite, danas ću biti malo tiši zato što neki ukućani ovdje spavaju. Pa dobro, ajde počnemo. Zove se Andrej. Vidite da nisam snimao par dana. Ne sam bio sam zauzet, imao sam neke obaveze, privatno. Snimio sam bio 2 klipa, neke FIFA, ali nešto mi nije radilo dobro. Pa na veze, snimam sad. I krećemo. Crveni smo. Nije loša boja, joj. Jaj, njega sam mogu da povijek. I što ovako baguje? Nešto mi baguje. Jaj, ne. Okej. Dildo. Isis. Ne. A ne. Ajmeš dildo. Dildo. Te se mogu da roknem. Dođi. Ne, dođi. Eno ga. Ej. Mange pass. Nemam pojma. Izvinite što sam malo tih, ali neko mi ovdje u kući spava, mrš, francuska Vidio. Ne mogu da verujem. Uskoro kad dobijem prednju kameru snimit ću challenge s ovim. Da, challenge. Svaki put kad umrem pojedem krišku limuna. Što će mi biti jako kiselo. Ne veze. Nije limun loš. Zdravije. Jaj, vi koliko su ovaj rastopio. Mogu sam Evo, pum! Mogu sam njega da pojedem da sam bio već. Eno ga Putin. Ajde crkni. Mogu jednog. Tebe mogu. Koji ste? Daj, sad ne mogu nikog. Više mi joj! Mrš! Orging. Jaj! Kako si me promijenio? Sad dođi na osvrt. Već te šta da ti radim? Vidi ga! Pazi ti njega. Igramo opet, ajde. Stanite. Neka java se pojavila, nemam pojma. To me jako ne interesuje. A da li me zezaš? Fuck. Šta je ovo? Nemam pojma. Durex. Kao Trulex. Šans. Ne. Izvinite. Slučajno sam kliknuo. Ne. To je mogu. EA Sport to the game. Snimat ću i PES 15. Odmah da vam kažem. Ne znam zašto, bolje mi od FIFA. Malo je realniji, malo je čudniji, ali opet mi nekako bolje mi od FIFA. Ne znam zašto. Ne mogu da verujem. Daj. Sad ću da promenim ime. Idem u Dog. Što sam sve velik? Sad ću postati veliki Dog. Ajde, Trulex, mrš. Ovo je sakremo.
Fuck. O, Bosno. Hvala, Bosno. Nisi trebalo. Obama je prvi. Crkni. Crkni, Denmark. Još je čuo da crkni. Menjamo opet ime. Danas ćemo biti. Sad ćemo biti. Ne. Sada. Usaj stanje na engleskom. Serbia. Daj, nema. Daj. Hvad for? Ajde, brate, šta su i na mene? Nive. Gdje si, Nive? Danilo Kulić, ovaj neki naš. Gdje si, Danilo? Ajde mrš. O. Neko se zove. O. Šta je tu mlubde? To je vjerojatno Twitter na nekom jeziku. Mrš. Sviđa da probam samo nešto. Fuck! Što za Bosnu ima zastav? Ne vezi, igrat ćemo kao Bosnac. Još mi jako čudno radi. Ne mogu da setim posljednji put kad sam snimao da li isto ovako radi. Otali me. Da. Kasni. Stavi. Izvinite za momentan to. Da jedem. Na veze, još ću kasnije, snimam sada. A još par puta. Daj, kako, dugo nisam igrao. Malo sam ispred igre. Jel ovdje kraj? No. No. Beži, beži. Beži, da. Vidite? Vidi njega. Koji sam profi. Šta je? Evo sad ću stani radi. Izvinite. Vi koliko od ima. Ja. Lepo da se najde. Da budem veliki. O, to. To mi reci, to. Ne, a daj. Koljak se. Daj, sad ćemo, tebe mogu. I on veći od mene. Po kojoj teoriji to, izvini, molim te. Izvini, molim te. Nam te još od školice kad kupio si forit, šans. Vidim ga, joj. Sad ću Bosnu da palim. Dođi Bosna. Dođi Bosna. Sam malo Francuskoj. Daj. A mislim nešto da igram. Zezam se. Pazi ovaj jak se Francuza. Sad ću da ih ubijem. Sad ću da ih ubijem. Ima da ih ubijem. Šalim se. Koliko ću ovdje da se našterem ovoga. Koliko ću ovdje da se našterem.
koliki vidim. Mogu Obama da plati. Ne. Ne mogu da verujem. Dobro ljudi, to je bilo to za danas. Nisam baš najbolji igru, nema veze. Pa, vi dole lajkujte, subscribeujte, to je vama lako, samo da kliknete, a meni će to mnogo značiti. Pa onda, vidimo se do sljedećeg puta. Ćao!